16. Žiter 2017. Gospodovo leto. Izkačivanje na Svetata planina, Olimp. Zev sve pozdravil. Makedonsko to znamego vefme. Enega planinarski dom. Tam kje pronekjavamo. Ajde, kje odime? Stanapite prvo u njegu. Skačimo. Evo, makedonsko to zname se ve. Sa zadovoljstvom. A, sa zadovoljstvom, šo? Šo će koje bi vidite čurili? Koje bali bi izgosile. Sve na kopla voda, da se pomučane. Ubavno. Hej! Makedonci se tuka! Makedonija! Zem da ti ispadneš i vidiš. Pa Zev sam ja, sam imam je Zev. Hej! Ubavina. Gdje vam?